najavili smo prošle nedelje da se vraća Iva, ali nažalost, Savane, ili na tvoju sreću, šta ti kažem, opet sam ti pripala ja. Ja bih rekao da je sreća, ali vidjet ćemo kad dođe Iva, šta će, kako će nam komentarisati. Šta će Iva da tako kaže, da. Tako je. Kako si? Si dobro? Dobro, dobro, super. Lepo, praznično, lepa atmosfera. Tako je. Dobra košarka bila iza nas. Pao je i sneg, Bogu hvala da i to možemo da kažemo da praznici bez snega nisu praznici, tako da generalno jedna lepa slika. Dobro. Ja nisam došla sama ove nedelje, povela sam i gosta, da ne bude to, da nisam dostojno zamijenila Ivu. Bravo. Sa nama danas naš kolega. Niko drugi nego? Tako je. Niko drugi nego Igor Vujčin, PR košarkaškog kluba Crvena zvijezda. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobro došli. Vidim, veseli ste, kaže pao sneg, rekao, zbog prazničnih veselja, ja rekao da nije da pobije bacile sve. Da, i može tako se gledati, jest, kako gledaš. Jest, da. Jest. Dobar dan, dobrodošao. I novinar, i dalje, novinar, mada u zamrznutom statusu. Što? Pa... Nemoj zamrznuto, uvek te doživljamo. Ti jednom, znaš kako kaže, jednom novinar, uvek novinar. Jeste, ali ne mogu da budem licemer, znaš, sad kad sam sa druge strane ogledala, kako se kaže, mada ne gledam novinare, naravno da neko ne shvati kao neprijatelje. Daleko bilo, mi vrlo tesno sarađujemo i to mora tako da bude, ali ajde pričat ćemo pošto... Ali hoćeš li gledati sport iz novinarskog ugla ili kako gledaš? To je interesantno, znači mene pitaju isto kao kako ja. Ja uvek gledam, ja ga neću nikad moći gledati košarku. Ako pričamo o toj materiji iz nekog drugog ugla, bio trener, bio ja ću uvijek gledati kao igrač. Iznenadeću se, ja ne gledam košarku već posljednje 3 godine. Dobro, ali ajde. Ja odradim svoj posao i nestanem u onim hodnicima, ali zaista je tako. Znam da je nekima iznenađenje, onako malo tabu da ti kažeš tu da, koji da si kao ne naslonjen, nego si deo kluba, ali da ne pratiš, ali baš zato što radiš posao koji je onako malo specifičan i moraš nekada i kada je usijano da radiš nešto vrlo hladne glave, mislim da je i bolje. Navešću kasnije možda i razlog koji me naveo na to i mislim da je tako bolje i za sada funkcioniše. Sigurno, ako radi. Tako je. Kaži ti nama prvo za početak, kako je uopšte biti PR tako jednog velikog kluba kao što je Zvezda? Pa meni je to, Jelena, došlo, mada smo mi pričali neformalno, pa sam ti rekao jednom, došlo mi je iznenada, znamo i ovaj je naš dragi kolega i on je meni pomogao jako puno, pošto to nije posao, meni se to iznenada pojavilo posle nekog, eto, kažeš, želiš da zatvoriš neko poglavlje i ona priča sa 92-kom je jako dugo trajala i pojavila se ta ponuda, Bjoca je hteo da izađe. Ali je to bio neki tranzicioni period 2015. Boga mi je od jedno 4 mjeseca gdje sam se ja pripremao. Jer, evo, pitala si me kako je. Sad, sa ove vremenske distance, posle 10 godina, jako mi smeta. Ljudi misle i dalje, znaš, da je tvoj jedini posao da sedneš sa trenerom posle utakmice ili da dovedeš novinare pred utakmicu. A to je zapravo ono, isto što pomenuh malo čas, kao santa leda. Znaš, ti je vidiš iznad površine 10%, 90% još ima dole i tu je ta suština, slikovito rečeno. Nije lako, pričat ćemo o tome posebno svojim kalendarima. Ja, na primjer, primjera radi kad sam preuzeo taj posao, i to nije samo posao prvog tima, nego da ne bude ono po PS-u, predstavljanje kluba i slika kluba prema javnosti, ti si sad zadužen za sve to, ali to nije samo prvi tim, to nije samo predsjednik, to nisu samo objave, nego tu imaš junior, imaš nekog mladog talenta, otprilike Savan zna kako je kad dolaziš iz sistema pa rasteš gore. I ti to sad sve treba da pratiš negde. Naravno, to je, nemaš ti dan na koji dođeš na posao i kao je danas je mirno. To nema, to ne postoji. I to jeste malo sa te strane dok se ne navikneš stresno, ali je tako. Znači, to prihvatiš i ideš tako, jer možda ti se desi. Ja više volim da pričam u primjerima. Znači, leto, pre par godina, meni zvoni telefon u 6.15 ujutru. Nema utakmica, nema ničega. Presećeš se, telefon iz Bosne i Hercegovine, javlja nam navijač da je Ognjen Kuzmić imao tešku saobraćajnu nesreću. I ceo taj dan kreće haotično, mi čekamo Ognjena Kuzmića koji je malte ne bio čovjek klinički mrtav, da dođe u urgentni centar, Bogu hvala, on je čovjek sad živ, zdrav, sve u redu. Ali dao sam jedan slikovit primjer, to je bio jedan dan tokom leta, nemaš ni transfer, kad vi zovete, o, pa da li je istina, znači, očekuješ te neke stvari, ali svaki dan možda ti napiše, posao je, ajde da završim, nenapisana knjiga, zato je možda interesantan, ko voli da ga radi, jer svaki dan dobijaš nešto novo.
Ovo je lepa prilika taman da, znaš, javnost, ja mislim da se i približi upravo taj posao. Znaš kako doživljavaju PR-a objava i tvoje lice na preskonferenciji. Jest. I to ti je to. I to 90% Jest. Ljudi u sportu shvata da je PR onaj koji će najaviti trenera, tako medijima, je. I opusti objavu. A PR je u stvari sve, samo ne to. To je, što si rekao sam, 1% svega. Da ne zvuči pretenciozno rudarenje, ali evo, daću najsvežiji primjer. Mislim, nova godina, sad svi razmišljaju o ruskoj salati, pečenjima, gdje ćeš, šta će. Ti imaš utakmicu Zvezda Partizan. Da. I sad ti tu imaš, evo, proći ću kroz to najkraće moguće. Znači, imaš bezbroj zahteva novinara iz inostranstva. Imaš, naravno, bezbroj dodatnih zahteva domaćih kolega. Naravno, to je velika utakmica, žele. Znači, Jelena sama nije dovoljna, trebaju kolega za jednu slačionicu, drugu hodnici. Ne znam, znači, karikiram sad tu. Moraš da prihvatiš te ovaj zahtev. Treba da odeš na trening, da organizuješ. Ti treba da najaviš areni, da dolaze ti novinari, da se otvore vrata postojan. Mislim, to su neke sitnice, ali to ti oduzima vreme. Pa da namiriš Euroligu. Pa Euroliga ima posebne zahteve, pravi neki serijal, večiti derbi, sad ga već prave tako da snimaju po 3 igrača, po 15 minuta. Dakle, sve ti to treba da organizuješ. Najave, 1000 nekih malih stvari koje čine tu jednu sliku. I na sve to onda, kada kreće utakmica, što sam već i pričao pre neki dan, dakle, ti gledaš tu utakmicu iz potpuno drugog ugla. Meni je posao da sve krene kako treba, da se oni smeste kako treba, da imaju internet. To je isto moja obaveza, da obezbijem. Znači, još gomila nekih stvari, pa ne radi internet, pa juri čoveka iz Telekoma, to je sve tvoje. To zaista pada na tebe. I ja imam pomoć nekih ljudi, znaš, što je isto predrasuda, znaš, nas ima milion. U košarkaškim klubovima nas ima poprilično malo. Znači, to je par ljudi, Real, naravno, koji mašinerija ima i svoju televiziju, koji ih prati svuda sve, ali to je 1000 nekih malih stvari dok ti sve to namiriš, da ne zaboraviš nekog, da to krene, pa onda jurnjava, da se da izjava pre utakmice tamo u hodniku, pa na poluvremeno, pa da ti ne pobegne igrač, pa... pa je onda nervoza na kraju utakmice, pa uvek je malo, naravno, puca adrenalin, ti treba da ih zaustaviš. To je sve tvoje i ja zapravo ni ne vidim utakmicu da bi omogućio tebi koji kažeš da voliš da gledaš košarku preko televizije, da čuješ ti izjavu tog Teodosića, Sveropulosa, ne znam, Obradovića, znači to su neke stvari. Pri tome to radi moj kolega Ivan, sa kojim ja imam odličan odnos, mislim, pošto smo u istom sosu, da ne misli neko da je baš sad to ovo kazna. Nije ovo veliko zadovoljstvo. Naravno. Ali imaš neke obaveze. Obaveze. Koje tu, tako je. Tako. Hvala ti u odnosu, mislim, za takav posao, zato i uživamo. Hvala ti, tako je što imamo dato. Zato i mi kao publika možemo da uživamo u tom. I na sve to dodaš još rusku salatu, doček i... I ženu i pokvario se dok nisam završio posao, dok nisu otišli u Lijon. A kaži nam, kakvi su igrači ovako, su teški za saradnju? Pa nisu. Mislim, ti si deo tog kluba i ja negde stvarno, kad prihvatiš, dakle, da su to pravila igre, znaš, imao sam neka neformalna pitanja, kako je tebi, ti sad tu treba da pomogneš nekom igraču, oni za... To su takva pravila igre. Oni su vrhunski sportisti, Savan je bio i oni su toliko plaćeni i sad tu postoji neka aura. Ovako, ok, kad si svakodnevno sa njima, pri tome ja imam neki princip da ne volim mnogo da im smetam. Ne u smislu, a to ću da objasnim poslije zašto. Ok, mora da se odradi posao, ali normalni ljudi koji imaju svoje porodice, ima svoje obaveze, ima i on dan kad mu se možda ne trenira, nešto mu smeta. Generalno su dobri i ja gledam sve dogovorno da radim sa njima. Znači, ne sakrivam se iza... E, mora da se uradi. Ima naravno stvari koje mora da se uradi. Jer vlasnik TV prava traži Euroliga i oni momci to shvataju. Ali generalno su potpuno normalni ljudi koji razumiju sve sa svim svojim nekim dnevnim problemima koje imaju, mislim, koje pretpostavljam, a se ono što se kaže, ne zalazim preduboko u to, ali trudim se da razumem. Imam, hvala Bogu, godina, pa mogu nekako iskustveno već da procenim kad ne treba da mu priđem, da ga smaram, ajde bolje i da ostavimo to za neki drugi put. Ali normalno, imao sam, to je na primjer bogatstvo tog posla, da upoznaš neke ljude koji su vrhunski košarkaši kao navijač, vidiš ga ovako, ali ga upoznaš ovako kao osobu fantastičan. Mislim, imao sam sjajan. I generalno ova grupa i u ovih 10 godina koliko sam ja tu, a nije malo, tu je prošlo igra, nemam neki slučaj da kažem da neko, ja vidi ga, šta ovaj glumi,
bez obzira što ja znam granicu negde, to je deo mog posla, ja ne mogu to da pređem, ali stvarno su dobri momci, ne mogu da kažem košarku u tom delu i dalje drži to da su to ljudi koji negde malo i razumeju život oko sebe, svet oko sebe, hoće da stanu detetu, da se slikaju. Kad im kažem, ja na primjer to nikad ne preskačem, dobrotvorne akcije, to ti znaš, dakle to hoće sve, dakle generalno su iskustva zaista dobra. A kaži nam neki primjer, nešto, daj nam neku anegdotu, eto krenuo si da pričaš, u primjerima voliš da to navodiš, daj nam nešto da čuju naši gledalci, kakvi su na primjer, pa neki igrač. Pa ne mogu da ti dam, pa znaš kako, svako od njih kad ga ti proceniš, ja ono što je moje na početku sezone, ja im uvijek preporučim da se skinu sa tih društvenih mreža. Mm-hmm. Ja ih nemam, možda to neko zvuči čudno, ali baš zato da bi... mogu hladne glave da odlučujemo tim nekim stvarima koje imaju da budu teška i to ću da kažem zašto, ja im kažem to da isključe. I generalno slušaju to. Nemam ja oni, mislim, kažem ti, ne intimiziram se sa njima u smislu da im zalazim u privatni život, o neke stvari tako, saznam, sad mi ništa nešto ne pada na pamet, kažem ti, prijemčivi su, eto, znači, na primjer, neko ko mi, ajde, drugačije ću to da ti objasnim. Na primjer, čovjek koji je meni, na mene ostao fantastičan utisak, dvojica su, Facundo Campazzo, ali ne u smislu košarkaške zvezde i svega ovoga što on, nego u smislu ljudskosti. On je prve stvari, naravno, naučio te psovke, misli sve. Baš čudno. I ima sad... Od koga? Ne, ali naučio je i, na primjer, ljudi ne znaju da je njegova devojčica... počela, malteno vladala srpskim jezikom u vrtiću. Sve što ga pitaš, sve može. Imao je na kraju uzrečicu mrš svakome. To je i sad kad je došlo, sve nas izmrširao. Stratos Perperoglu, fantastičan lik, koji je bukvalno, eto, meni je prva asocijacija poglavica. Oni kad sedi ovako pored klupe, kad je bio povređen, svi su igrači gledali u njega. Fantastična sportska porodica, njegova supruga Erin Perperoglu je bila šampionka ženskog NBA-a. Mi smo, na primjer, ja kad sam ga pitao za ono, mislim da si ti čak i bila tamo u Crown Plazi kada smo mi imali, bio je Borjan i bila njegov. Ona je odmah žena prihvatila, iako je ona mnogo velika zvezda, troje dece, mislim, nije lako, ali savršenstvo jednostavnosti po meni, fantastičan košarkaš, mnogo dobar čovjek i sve zajedno kad vidiš veliko iskustvo iza tebe. Anegdota, mislim, ima onako... Subota 9 ujutru, mi hitno idemo kod predsjednika, šta je bilo, da porazgovaramo. Quincy Miller dobio flašu u glavu. Kad je bilo ona proslava oko neke devojke, mislim, dajem samo jedan primjer. Nije valjda. Toga ima, a najsmješnije što smo mi posle saznali, naknadno da je on pravio proslavu jer je potpisao inkognito ugovor sa Makabijem. Mislim, to... Kao devojka, u stvari, Makabi. Ne, zbog devojke je dobio flašu, a i onda je shvatio na kraju teka, non stop je bio nasmejan, sećam se, isto pozitivan lik, koji tek na kraju shvatio koliko je to moglo da bude ozbiljno. Dao sam ti jedan primjer, nisam dao te anegdote, prijemčivi su, možeš da upadneš, zaista nenapisana knjiga, te PR kao PR, ne postoji. Ja sam studirao političke nauke i imao sam želju da budem novinar. I čak nisam imao bodo da budem novinar, nego sam otišao na diplomatiju. Ali te negdje život navede na to. I ti kada, ja kad sam kao novinar ušao, je kao sad ja znam otprilike, komunicirao sam sa PR-ovima, ma ni nalik tome, kad si unutra, izgleda potpuno drugačije. To je ko što ljudi imaju zamisao, jao, znaš, slikaju se televizija, pa kad se upali ova lampica, blokirali bi se. To je prosto tako, neko može, neko ne. Nije lak posao, ali je beskrajno interesantan. Ja bih stvarno mogu knjigu da napišem. Probaj, odvaži se pa napiši. Ja sam u Sevilji, kad sam igrao u ZKH San Fernando, imali su dobru politiku. Sad, moje pitanje je, kad tebi bilo, koliko bi to bilo dobro ovdje i u kojim klubovima, kako primčivo, znači da se odredi igrač koji će dve nedelje biti raspoloživ za javnost. I recimo, ja, Duško Savanović, dobijem od 1. novembra do 15. i svi novinari su obavešteni, klub obavesti, samo ide komunikacija sa mnom. S jedne strane, znači rasterećeni su ostali, igrač u smislu od medija, i ti si, s jedne strane, ti imaš svoj blok od 15 dana koji ćeš u sezoni, slagaću te 15, mislim da je tako bilo, odraditi 12 igrača, tu su i neki trener, i PR služba je tako određivala
da je klub uvek ima jedno odgovorno lice ispred igrača, da ne može stalno svako daje intervjue po svakom pitanju, naravno, tog sezona. Znaš kako mi to radimo? To jeste dobro sa jedne strane. Evo, može Jelena da ti se nadoveže. Istrošili bi tog jednog koji, na primer, evo, hipotetički, sad smo mi odredili jednog igrača da bude na raspoloženju, a sad si imao ove jako bitne utakmice i Istanbul. I sad bi neko rekao, daj mi tog Gillespija koji se pojavio pravo niotkudi, koji jeste novinarska priča. I ja u tom delu razumem njihovu potrebu i Freddy Gillespie bio rastrgnut posle derbija, što je potpuno normalno. Dečko se pojavio pravo niotkuda. Krenula je predrasuda, ovaj nije igrao ni u Bayernu. Ko što sad ja vidim dolazi, mi imamo neku službu koja to prati, jao, ne dovode ni jedno pojačanje, pa ne dovodim ga ja, dovodi ga trener, on dobija na listing, znači, pa se to pogleda, postoji, znaš i sam neki proces, pa se iskautira, pa ovako, pa onda trener na kraju ovaj seče. Ja imam naprijed nešto drugo, mada sada ti kalendar mnogo određuje, mi prosto nemamo kad. I onda zna Jelena, ja sam na primjer pre 2 godine, nije to nikakva rupa na saksi, ali da bi prošle godine su bili Campazzo i Vildoza, mi smo stvarno bili headline u celom svetu. I to je na više nivoa mnogo značilo za klub. Ali ti sad, evo, sad moja dilema je bila kako ja da podignem u tom smislu klub na više nivoa, ej, došao ti neki Campazzo, to je. Ali opet da mu daš vremena da može da trenira, da igra, da radi neke normalne stvari, da ga ne pojedu. I onda smo mi imali onu varijantu sa novogodišnjim koktelom. Ajde, bilo je kako ćemo, šta ćemo. I stavio sam ispred banera celu ekipu, momci, izdvojite, treba i vi da date i novinarima, i oni ljudi rade svoj posao. Jeste delimično vaša obaveza, a opet da vas ne bi cimali pred božićno izdanje. Znaš, tražiš uvijek neko rješenje, ono što se kaže srpski buđenje, kao fantastično. Znači, negde da svako bude zadovoljan u tom poslu, da oni imaju vremena da treniraju, da oni mogu da odrade svoj posao i da meni ono što je krajnje, da mi bude Crvena zvezda, odnosno igrači, negde u medijima. I to ne, ja ne volim ono po svaku cenu. Zato ja i kažem, nema ništa žuta štampa, tabloidi, nema ništa, javite ako izlazite negde u smislu da znam da mogu da reagujem, pojavit će se slika sa bojeri. Ako nema brza reakcija, da. Naravno, pa ne, sad je sve dostupno, toliko je naš posao mnogo teži, on je se promenio u odnosu na ovih posljednjih 10 godina od kad sam ja ušao. A kamoli sad šta će da bude za 5 godina? Mobilni telefon, snimi se negde, vidi se, jako je teško. Nije loša ideja, ali sa ovim brojem utakmica, ti moraš, na primjer, imaš obavezu da moraš da daš vlasniku TV prava, nazivnom sponzoru, čekaju ti neki novinari tamo u areni, ne mogu ja sad da kažem, aj vi momci prođite, stanite, makar vas dvojica, trojica. Nije neki put lako, ali zato, na primjer, daću primjer, evo, momka koji je iznad tvoje glave. Nije hteo, ne voli mnogo da se eksponira i ja sad prvi put blisko radim sa njim, isto sam tu po strani. Ali ti vidiš svakim njegovim gestom zašto je on velika zvezda. Bez namere da se on gura u fokus, bez namere da glumi liderost, on to jeste, svakim svojim nekim gestom. On je, na primjer, prvi put izašao pred novinare kad smo mi izgubili. Jeste izašao kad smo pobedili, tad je bila neka napomena od Euroligije, ali je prvi put stao pred domaće novinare kad smo oni težak poraz od Armanije. E to, znaš, to ne možeš da naučiš. On je to osjetio, jako je on prošao, znaš, i sam igra, i NBA, i sve živo, i reprezentacije, i sve, i bije ga neki potpuno normalan, porodičan čovjek, razumiješ, koji je mene oduševio sa svim mojim. Ima tu nekih ljudi, navijači Zvezde, bi se iznenadili, čovjek je kupio sezonski karata u vrednosti od skoro 35.000 evra, pokupovao sve garniture, dresova. A ja kada ga pitam za kartu, nema karta. Ne znam što je to kupio je ovo napred. Pozdrav veliki za njega. Eto, kad ga već pominjemo, Zvezda igra večeras, ova emisija će ići prije duela protiv Asvela, će igrati Miloš Teodosić. Vidiš, to su ti neke dnevne informacije. Isto, eto, nekoga snime ispred autobusa u Ljubljani. Šepa, Jago, isto prst, neka povreda. I sad, ja razumijem potrebu javnosti, je i šta se dešava meni. E, to ti je ovo, znaš, subota, izgubio si, nije ti prijatno opet, negde ti je možda jedna peta utakmica u 10 dana, ne znam, 10.000 km su prešli. Mi smo jedino domaću utakmicu igrali s Partizanom, mislim, domaću, koja je specifično. I sad, jao, šta se dešava, haos, povređeni svi.
To su ti sad dnevne informacije koje zaista idu, evo ja mislim da se to sad odlučuje na treningu u Lyonu. Da trener zna Savan kako to ide, kad mu priđe, nekad je dilema, možeš, ne možeš, pa on shvata važnost utakmice, pa stisne zube. Mnogo ljudi naprijed ne zna da je on povređen, igrao prva dva derbija. Govorim o Teodosiću. Vrlo nezgodna povreda, zadnje lože, ali nikom se nije žalio. Ja osjećam to ljudski potrebu da kažem. Tako je i on ništa nije rekao, ali bilo je Teo promašio dva penala. Ne branim ga, nisam mu ja advokat, nego kad već pričam iz ove pod... I mnogo momaka tu igra sa nekim povredama, zna i Savan, stisneš zube, važna je utakmica. Poj bolombo, ja ulazim u slučionicu, dislociram prst, ono videli ste na snimku. Ništa podvezaću, a tu idem da vidim samo da nije slomljeno, idemo dalje. Mislim, to tako ide, prosto. Mora. Nadam se da će igrati, jer nam šanse za pobedu rastu, ali ne volim ni to, eto isto pritisak javnosti. Evo, oni su pretposlednji. Pa da, pretposlednji, pa dobije i Žalgiris sa Trinkjerem 15 razlike lagan. Nema što je težina Euroligi ove sezone, nemaš ništa, kako kažem, za garantovano. Možeš da pukneš od Aldo i mislim... Ko što je nas ovdje uvatio, nas je najubedljiviji ove godine dobio Armani. Ko je to očekivao? To su ljudi, pretukli su nas muški, mislim, i na terenu ispogađali sve i doviđenja odnosno. Ali zaista je ova godina, znaš, svake godine pričaju uvijek neki stvarno je floskula, ono, nikad izjednačenija liga, kako futbal, kako rukomet, koša, ovdje, ove godine Euroliga je stvarno, ljudi, utisak je nevjerovatan. Pa samo pogled na tabelu, koliko timova imaju isti učinak pobjede i poraza. Ja mislim da je, znaš, pošto sad kao pratim i kažem, ono, imao tri formata od kad sam ja PR. Bilo je ono, 10, što je meni bilo, možda će neko kaže mali uzorak da bi se ti izborio za drugu fazu. To je Bayern sa Karijem Pešićem, tu smo za malo nije srušen, bio pionir. 10.500 ljudi bilo. Kad si igrao 10. utakmicu da bi prošao dalje, pa igraš dodatni 16, pa imaš 30, pa sad imaš 34. E sad ove godine, to je moje mišljenje, sad ne znam, imaš Real koji generiše veliki broj pobjeda, imaš dva kluba koji generišu veliki broj poraza. I onda ti... Sve ostalo isto. Sve ostalo je Vozić. I ono što meni smeta, sad govorim kao ljubitelj košarke, evo Savan kaže izjednačena liga, sad više onako ćaskamo ovaj deo, pošto sam tu unutra i komentarišem te utakmice pa pratim. Smeta mi što jeste izjednačeno, ali mislim da je kvalitet malo pao i to je ono što mi užasno smeta, što ne vidimo da nam dolazi iza ugla kao velika opasnost, što su koleđ klubovi počeli da privlače momke koji su, evo ovaj mali Slovenac, koji je bio dva puta MVP, ANGT-a, nova velika stvar za Real, on ode na UCLA, mali Ivišić ode na Kentucky. Znaš šta je Kalipari, to je ako vrediš jedna godina, ti si već u NBA. Mi tu nemamo, Topić, ovo je čudo da je dečko na ogromnu ljubav prema Crvenoj zvezdi odlučio, neće da ide, hoće da ostaje trag, potpisao čak i ugovor na 4 godine. Mi tu gubimo tu bazu, da ne pametujem previše, i to mi smeta. Hajn svaka čast, ali zar nije čudno da čovjek od 40 godina i dalje jeste faktor u svo poštovanje. Naravno, ja sam pokazao da Liga nije baš na... Meni to kažem, smeta da bolja, nema novih igrača, da se nešto novo ne pojavljuje. Mislim, evo, pojavio se taj bio Jokuba Itis, pojavilo se nešto. Mi ne možemo da sačuvamo tu decu. Evo, zamislite sad ova dva momka koji su iz Berlina, koji igraju u Orlandu. Zamislite da igraju za Albu. Da ovaj Italijan iz Fontecchio igra umjesto za Jutu, na primjer, da igra za Armani ili za Virtus. Topić, ne znam, ovo ili je Bogdana, na primjer, u Partizanu, kako bi izgledala ta liga, spektakl, okej, velike su pare, sve razumem, ali u tom delu mislim da je sve izjednačeno, ali okej, interesantno za gledanje i ono što mi užasno smete, taj raspored, mislim, ovo... Koliko utiče na kvalitet? Mnogo. Ja ono što vidim iznutra, znaš i sam kad ti uđe, ja vidim i tu slačionicu. Momci su polomljeni, ovo su pre... NBA-izacija je, sve okej, razumem i tebe prava i sve, ali nema NBA love. Ne kažem ja da mi sad možemo... Ne možemo, ali evo sad je kao šok, Zvezda je prijavila da ima za igrački kadar, da je to po 11 miliona za igrače. Ti sad imaš zapravo 1,5 miliona manje jer si skino Šabaza Napiera sa payrolla toga. I sad ti... Za 9.5 miliona ti pokušaš da napraviš nešto, ok, napravit ćeš neku doselekciju, to sigurno, napadaš vrh i boriš se sa nekim timovima koji imaju po 25, 30, 35 reali, mašinerija, mislim, ona NBA ekipa, ljudi koji su igrali tamo ili nisu prošli tamo, to je mašina.
kako ti da se boriš s time, da imaš 20, 30 miliona, pa da kažeš, ok, da imaju Zvezda i Partizan i sve, pa da se ravnopravno borimo. Real, šta dođe Florentino Perez, nađe dva sponzora, otpiše na fudbalsku selekciju, kao je, i, pa znaš i sami Španije, sportsko društvo, kao i Bayern. Društvo, Bayern trenutno, ono što znam, je velika ljubav gospodina Hennesa. I on jako voli košarku i sad se bavi tim. Nova hala, znaš i sam bio si tamo. On je mnogo važan tamo, zapravo je čovjek koji stoji iza svega. Mi to ovdje nemamo, okej, postoji ogroman interes, ali ne možeš ti da se, nije otišao Laso tamo da bude posljednji. On će sljedeće godine vjerojatno da napravi preozbiljan tip. Projekat za nešto jest. Duže, nije to za pola tako sezone. To tako je, pa na kraju krajeva nije ni on potpisao na godinu dana. Tako je. Pa i ne bi dolazio tako u ime veliko. Nova tako. Hala, naravno, dat mu je prostor za kontinuitet. Tako je, tako je. Pomenuo si Šabaza malo pre i onda smo imali onu izjavu Nedovića koji je rekao onako da im je laknula kad je Šabaz otišao, da su skinuli teret onako sa leđa. Kako je bilo sarađivati sa njim? On je od početka bio predstavljen kao velika zvezda. Pa on jeste velika zvezda. Sad, znaš, prosto i to naučiš kroz ovaj posao. Ja sad, naravno, moram da se ogradim, pričam iz mog ugla. Svlačionica je njihovo carstvo. To zna i Savan. Ja gledam vrlo retko da uđem unutra, samo kad je neka potreba posla. Ne želim na silu da sad, kao ja sam s njima ortak. Oni su, to je njihovo carstvo unutra i tu neke stvari, što je Vladimir Cvetković veliki rekao, prlja veš čuvaš u svojoj kući, kad je svađa i kad nije. Činjenica da neke stvari, iako ti po PS-u to sve deluje, ne klikću. I to je prosto tako. On je profesionalac ozbiljan, on je dolazio na treninge među prvima, ulazi tamo u areni u teretanu pre treninga, ulazi posle utakmice, sve u redu. Šta je sad tu bio problem? Ajde da to nekako svedemo na to, prosto nije se dogodilo. On je čovjek koji očigledno želi malo više da je protagonista, da je lopta non stop kod njega. Sad ako već ulazim u onaj komentatorski posao, pa mogu da kažem, napominjem, ovo je moje mišljenje, ne možeš ti da ulubljuješ parket tamo, što oni kažu žargonski 20 sekundi i onda kao 21 sekunda dam Savanu loptu pa rešavaj. Ti si doveden da rešiš. Ja sad govorim iz te druge perspektive, ne kao PR. I ti vidiš prosto da tu nije bilo neke hemije. Ajde da kažem, razišli smo se, ok, super je što smo mogli da napravimo takav deal sa Armanijem, da oni prosto preuzmu ceo njegov ugovor i ono što kažu Ameri move on. Znači idemo dalje, mi tražimo nešto drugo. Žao mi je ovo sa Nikolom, to dete je beskrajno talentovano koliko ja vidim i način na koji se on drži i ponaša sa 18 godina je fantastičan. To je glava koja je malo zrelija od tih 18 godina, nije to slučajno. Ali to vam je sve, to je ono što sam ti rekao isto kao shvataš da je deo posla. To je deo posla. Nešto upali, nešto ne upali, negdje imaš, sad mi pričamo da li je lopta igrala po obruču. Pa zna Savan, eto ti Litvan je zicar. Jer te proganje, a on prvi bi želao da uleti sam sa tom loptom u obruč. Nekada ne, Lesor, eto to je bila ta neka situacija, to je vrlo specifično bilo. U Podgorici. Jeste, bila si, cijela finalna serija je bila nešto više od sporta i izneo bi sve to i sa novim trenerom i sa ekipom koja je tu napravljena, kako je napravljena, jedan zicer, Lesorov, sve bi promijenili. Ko zna gdje bi sad, to su te stvari, gdje bi danas Dušan Limpijević bio? Došao je mlad trener, hrabro sve, izneo je sve što je mogao, uzeo bi ABA ligu, to je jedan zicer, mislim, evo, ko što mi pamtio, a, na primjer, ja Savana, obožavao sam, znaš, ta vrsta košarkaške inteligencije, znaš, ti koji ne igraju mišićima nego glavom. To ti je on, to ti je Teo, to ti imaš... Imao sam ja mišića, nemoj sad tako da si, pomisli, ali, Jelena, ne, ali je rezon bio, znaš, da razume ono što kažu filozofi geometriju terena i sve što se dešava na njemu. E, to ti je, znaš, te neke stvari, tako, ajde, njemu srećno tamo osim u četvrtak. Da. Dobro, prvi niti posljednji, nije kliknulo, nije kliknulo svaki, znaš, klub ima tih. Tako da, ma imaš tako kad je. Prihvatiš to, znaš, ja na primjer, dešavalo se i povrede, pa to su, eto i anegdota, Stefan Jović koji je završnicu utakmice sa Realom, velika utakmica, ono Rebić kad je završavao utakmicu i pojavio se nijotkud. Stefan Jović koji šutira flašicu i pogodi našeg kondicionog trenera.
i tadašnji trener Dejan Radonjić ga otera u slučionicu. Okej, to je njegova odluka i on će... I sad šta da radim? Jovki u šoku i ja sa njim završnicu u slučionici. On hoće da u zemlju da propadne. Ti znaš, igrač se sad, igra se završnica sa Realom, njega nema na terenu, on sedi u slučionici i još tamo sve čuje, podrhtava. I on sa ženom na telefonu koja mu opisao šta se dešava. E, to su ti neke stvari, ali to su, znaš, ili juriš sa Majkom Cirbesom koji na onom čuvenom stolu, sećaš se za pres u areni, kad smo igrali, njemu doktor, svuda krv držimo peškirano, kad mu je nastradala arkada, isto neka velika utakmica bila, odećemo ga, mano, sklanjaj mikrofone, sve na sto, opruži se čovjek od 215 na stolu, zatvaraju mu arkadu, znaš, to su sve neke stvari koje... Nikad ne znaš šta će da se dogodi. Da, lepota posla živo. Da. Jeste, da. Jeste ko što i negde, znaš, stres, eto, kad je neki promašaj, kad je, eto, rekao sam da ne ostane bez objašnjenja, ne znam koliko ćeš ovo da traje, zašto ne gledam utakmice. 2019. moj deo posla je da na kraju, u zavisnosti od pobjeda ili poraz, dovedem trojicu igrača da daju izjavi trener. I hteo nekto, ja moram da sam tu. E sad šta ćeš kad je neizvesna utakmica? I naravno zadesi se Crvena zvezda Fenerbahče, ona čuvena utakmica kad je Kuzmić izblokirao Juda. I ja, koji ne bi bio tu pored terena, moram stojim pored terena i čekam. I desi se kako se desi, Kuzma odradi svoj deo posla i poslednje čega se sećam, ima i snimak na sport klubu, ja u gomili sa igračima, nemam pojma i dodajem mi vodu, pozlilo mi bilo. Pošto je to naličje našeg posla, to je krvni pritisak, hipertenzija i šta ja znam, da se ne žalim sad. I od tad sam rekao, kad sam se povratio, rekao ne više i od tad samo da se odradi posao. Ali to je tako. Ne može bez toga. Onda kancelarija i cigareta. Kancelarija, cigareta i kafica, ali mora, znači mora izjava pre, mora izjava na poluvremenu, mora izjava na kraju i pres i sve ostalo i vas da namirim. Da, eto vidiš. Na kraju, dobro, znaš šta, mora da se odradi posao. Tako, znaš, je, razmišljaš tako, tako, znaš, kad se ljudi zahvali, hvala ti. Okej, to mi je posao, znaš, dok je tako, sigurno. Radiš ga koliko možeš. Volo bi da imam nekog čoveka više, ali to isto vezano za prosto materijalnu situaciju, znaš. Ali, kažem, nije lako i kad u komunikaciji sa... Mi imamo te neke sastanke početkom jula, odnosno imali smo ih do korone, gde se sastanemo svi u Barceloni pa razmenjujemo iskustva. Tipa, da li novinari mogu da ulaze u slačionicu, eto, banalna stvar, ali neko bi volao to da vidi, ali se dešavalo. Da, to je bilo pre, tako? Jeste, i dalje postoji, pa da, i dalje postoji kao opciono pravo na koje je vlasnik tebe prava može da se pozove. I ja sad imam dilemu, imaš, znaš, momke, znaš, kad je težak poraz, oni momci moraju, ja stalno pokazujem na njega, zašto je prošao to? Moraš da odsediš, da se spustiš adrenalin, da se dozoveš pameti u fazonu šta ovo bi. Pobedio i izgubio, znaš, za radost je lakše. Iskačeš se i ajmo, sve je lakše. Neko voli brzo da se istušira, znaš, imaš taj fazon, bukvalno uđe unutra, pozdrave se, trener održi svoj govor kako to ide, ide na tuširanje i odmah beže napolje. Takav mu je ritam. I sad ti uđeš i zatičeš ljude u peškirima koji žele neku svoju privatnost, a opet mediji traže svoje, traže svoje. Ti imaš u NBA-u nešto što ja mislim, pošto gledam i to kako oni, na primjer, hendluju te situacije, a imaju ih i u američkom futbalu gde imaju haose, naprave haos u noćnom klubu, pucnjava ili zgaze čoveka, mislim. Oni imaju jedan kliše koji tu koriste svi već decenijama i to je ta terminologija i tri reda i to se kod njih poštuje. A kod nas ti to nemaš, ti moraš nekako, znaš, ne znam, lupio u tramvaj ili je doživeo neku ovaj, i sad kao odmet ovde vest, ja razumem, ali, znaš, kako ćeš ti da se e, tako i ovo. Javnost traži, a ti opet moraš da napraviš negde da svi budu zadovoljni, a da ne pređeš neku granicu. Da spakuješ to kako treba. Jeste, znaš, jer će neko da se naljuti, znaš, par puta se desilo, znaš, momci izlaze s peškirima, izlaze nagi, to je, mislim, slučionica, to je vaša. Tebi možda prija posle meča odmah si istušio. I sad ulaze, sad tu ima i devojaka, ima i, znaš, mislim, generalno sve, ulaze ti 20-30 ljudi unutra. Momci, ajde, obucite se ili nemoj još da se tuširate, moraju da uđu novinari, ima i to, ali mi sednemo i svi ti novinari, PR-ovi, kad sednemo, znaš, imaš ti tu isto nekih dilema, nekih prepreka, pa tražiš neka rješenja, generalno,
svi se žale da nije lako, svi se žale da imam, da imam manji broj ljudi nego što bi trebalo. Naravno, pa svako se to žele, svako bi želo da još, ali okej, izabrali smo ovaj posao i sad idemo tako kako je. Da, se uživa u njemu. Kaži ti nama duplo kolo ove sedmice, dva gostovanja Zvezde, šta mi možemo da očekujemo ovako? Pa vrlo, vrlo je specifičan kalendar, mislim, evo pričali smo i ovo sad zbog ovog prozora, što meni isto smeta jako. Okej, naravno mora i FIBA i ovo, ali ako ćemo tako, pričam sada kao Igor Vujičin, novinar, ne, dakle kao PR Crvene Zvezde, postojite i jedni i drugi. Ajde, dogovorite se više, sve u redu. Ali ja sad govorim iz perspektive igrača, ovoga, koliko vidim ja, da je nama veći obim posla, mislim, pa oni su 31. bili na, doći ću do duplog kola, 31. su bili na treningu, 1. su bili u avionu, 2. su igrali Fener, to je sve samo nije lako, pa derbi, pa Ljubljana, pa evo sad opet duplo. Mi smo, ja mislim, od posljednjih 6 utakmica 5 smo igrali na strani. I Euroliga, kad se zavrtimo, ok, Maccabi nije nominal, Maccabi, Panathinaikos, Fener, ok, Partizan, imamo sad duplo kolo, jeste. Pa i Maccabi bi bio da su, naravno, da je realna Maccabi, situacija, da nema naravno, i treba ih dobiti, naravno. Svi pričaju, oni igraju prazno i hali, ovo oči, gledaj njima. Beograd, ali dobro, gledaj ga da je na strani. Pa, Savane na 11-7 su, uopšte nije najbolja ekipa. Mislim, treba da ih pobediš i u praznoj pobedi hali, ekipa. Da je trening utakmica, znaš i sam. Šta očekujem? Ako su zdravi, uhvatili su momentum. Ono što mi se dopada, na primjer, kod trenera Janisa, ako budeš imala to pitanje kako je, jedno su igrači, drugo su treneri. Ono što on čovjek kaže na presu, on to zaista i misli u smislu, on to ti kaže i privatno. Znaš, i on, uhvatili su neki momentum, to je nešto, ajde da ne imenujem, jedan igrač mi kaže, samo da dobijemo jednu veliku utakmicu na strani, na što je ono samopouzdanje, proširiti sa obruč, žargonski rečeno. I oni su sad dobili dve velike utakmice, mislim, na gostujućem parketu, i dobili su derbi. Vidiš da veruju, znaš ono kad isplaćuje ti se ono što si radio na treninzi. I Janis je već krenuo da postavlja neke stvari tu, naravno ja mogu da uđem na trening, ali šta ću im ja dole, mislim, ja uđem samo kad mi je posao da ga pitam nešto za neku izjavu ili on je čovjek koji inače kaže, samo mi kaže kad je nešto bitno, ne čitam medije, iz istog ovog razloga kao ja, da bi imao ono provetren mozak za stvari koje ti radiš. Ali očigledno se slaže, sve to nevezano za povrede. I imaju atmosferu, ja verujem, ako bi ulovili jednu od ove dve utakmice na gostovanju, da bi onda zaista ono što je najvažnije imali sudbinu u svojim rukama, jer nam je nakon toga koliko je raspored bio nepovoljan prethodnih mjesec dana, ja mislim da od narednih 6-5 igram u kući. Ok, ima tu i Barcelona, nijedna tu nije laka, ali igraš kući u areni pred svojim ljudima, imaš jedno gostovanje nakon ova dva talba, ok, to je mina, to je zaostavština, ja ne znam je li on tebi bio trener, to je... A i to je Izrael Gonzales i njegov džak, mislim, to je on. Niko ne voli, eto to naprijed, od svih vole velike utakmice. Niko ne voli da igra salvo. Ja sam pitao, eto to kad su odlazili u druge klubove, i Kalina, koga sam zaboravio, koji je isto velikan, koji ima neke svoje, mislim, rituale, ono, ali je mnogo veliki igrač i onako po ponašanju nekim rezonima, vrlo, vrlo onako na mestu, makar meni, Talba, to je trči, pucaj, mnogo trčanja, fizikalije su ti potrebni, i niko ne bi rekao, zašto oni su? I to smo baš pričali pred prošli put kad su bili, ne sad, nego kad su nas muški pobedili u Pioniru prošle godine. To je meni Duško Ivanović isto pričao, najopasnija utakmica svih, a tad smo bili u seriji, izgubili smo, bili, ja mislim, Barcelona, ono gaženje linije, najopasnija utakmica. Nikad ne znaš, eto ti možda kažeš hipotetički, bit će 4-5 pobjeda, daj Bog. A vidiš da svakog moja, evo pričali smo sve izjednače. Da imaju šansu, naravno imaju samopouzdanje, imaju pobjede. Ajde, ja bih bio srećan jednom pobjedom, mislim, iz ove dve. Da. Ide dobrim tokom, da. Pa ide, sad su vratili nešto, znaš, nije lako. Mnogo je važno, evo svi pričaju derbi, okej. Mnogo je važna utakmica bila s Fenerom, jer da si izgubio, bio bi, ja mislim, na 6-12.
6-12 je već baš jako teško ugoj. Ovako ti se napravio 7-10, pa okej, okay, derbi nikad ne znaš šta je, pa si tu u stvari 7-11, pa si... A 8-1, sad je već... Sad već on imaš nešto svojim rukama, tako. Imaš raspored koji ti negde daje mogućnost, ako odigraš dobro i zaslužiš, da možda se pitaš makar za ovaj play-in. Sigurno. I to me, znaš, nervira, eto sam mora... E, znaš, kao mora, sad kao je uložen. Pa svi ulažu, mislim, mnogo jaka liga, 18 klubova. Znači, svako možda te... Pa je taj Armani, koliko ulaže... Pa kad bi to značilo, onda svaki godin ako ulažu, da mora osvojiš, nije to tako. Da ne govorimo, CSKA igrao si u Rusiji, 40 plus, mislim, miliona. Šta da i opet da nije bilo te u Berlinu, eto kad sam bio, koje je povukao sa... Znači, nikad ne znaš što je... S druge strane, znaš, si kažemo, to je lepota košarki. Nije, sigurno, nepredvidivost ta. Se javlja Ognjen Dobrić. Čuli smo se kad se povredio, ja ne volim igrače da gnjavim, mada sam ostao stvarno sa svim u nekom kontaktu i kaže, stvarno su svi divni momci, mislim, jako malo je, ne ono da se mi čujemo svaki dan, ali više volim čoveka da okrenem tako kad mu je teško, kad je imao ovu tešku povredu. On je na pauzi sad mjesec dana, ja mislim. Jeste, on mi reče mi da je malo lošije nego, da je malo teža povreda nego ono što je reprezentacija, otprilike sam znao šta je rekao. I trebalo da ide na magnet, pa su onda utvrdili sutradan da je magnet, da nije neko kako ni kažu, strukturalno oštećenje, ali znaš i sama, bila si dole u Manili, ono, eto, ja sam ga pitao, pošto on stvarno ratnik, mislim, ja imam te neki igrače, Stefan Marković je jedan od takvih, znači, zaboravio sam u ovoj plejadi tih malobrojnih koji su mi prvi, Stefan Marković isto. On je sad svaku utakmicu tu. Ne samo što je tu, ali to će da se nadovežemo koliko je važno, zna i Savan zašto je bilo važno ovo i Topić i za Ognjena, da ne ostanem nedorečen. Možda mu je trebalo, znaš, svi mi pitaju što je otišao sad kad je dobro. Možda mu je trebalo, kao i Dekiju Davidovcu, da ode negde, eto, čisto da promeni nešto. Ovde je Moskva, znaš, juče sam, na primjer, pročitao u nekim medijima fantastičan intervju sa malim Aljošom Mitrovićem. Aha. To je priča bukvalno za roman. Da, on gdje je sve igrao, šta je sve propustovao. Ulan Bator, Bagdad, to je, znaš, ono, kad ti hoćeš od svog... A i Savan mi je delo, ja znam, na primjer, kad smo bili novinari, on se pojavljao na njim pripremio na reprezentaciju u Bubi. I sad kao priča Buba. Pa dobro, ali... Eto. Ali dobar, ne dobar fazor, nego znam koliko sam ga upoznao, on je tako... Znaš, ništa nije uzao za garantovano. Znaš, i sve je zaradio u svom životu i tamo i kroz FMP i borac beše kad je... Sve izgurao sam. Ko je ovaj momak? Znači, on putuje, uživa, znaš, ono... Znaš kad se postaviš u poziciju da kaže... Ej, ja bi ovo radio da mogu da sam u njegovoj situaciji. Zarađuješ neke novce, upoznaš druge kulture. E tako što bi Neša Ilić rekao... Pije kafu. Znači, sad ti je to... To ti je Bolonja. Ne možemo bez Nešilića. Pazi, ja sam sticam okolnosti, mene negde životno navela me neka priča ka Italiji 2-3 godine, pa sam išao često. Predivna zemlja za život. Jeste, kako da ne. Imaju priču koja, to vidiš, mnogo čudna. Njihov trener se posvađao sa GM-om zato što su mu dovedeni neki igrači koje nije hteo. Pobedio je GM, doveli su Bankija koga, evo sećam se, prenosio sam ga prošle godine u FIBA Ligi šampiona sa Strasburom. Ništa posebno, ali pravio priču sa Letonijom. Ali isto došla generacija dobra, prihvatili ga. Upade čovek u Bolonju, košarkaški grad obožavaju, prihvatili ga, uspeo je tu negde da se pozicionira, ima odlični grad. Evo ga iznenađenje Euroligije ove godine. I sad i Šegi je tu sa njima, sad, nažalost, i uklopio se u ulogu. 10 poena, 12 poena radi svoje i mnogo mi je drago zbog njega. Jeste, ali, svi volim. Jeste, ali Stefan Marković, da ne zaboravim. Ja sam se jako iznenadio prošle godine, mi smo pustili pre neki dan taj intervju sa namerom Nikola Topić. Koliko je to važno, ono što smo izgubili tu nit, on meni kaže u tom intervju, onako je bio stegnut, još nije tad jako brzo sazreo, rekao, kog ti je idol i sad on kreće da objašnja nešto, LeBron James, nisam iza pamet. Ali sad, kaže, kad sam video, parafraziram, kako se priprema za utakmicu, kako trenira, kako prolazi kroz sve, Stefan Marković, koji ga je inače uzeo, sad kao i deo pod svoje, kaže, on je moj idol. E, to su neke stvari koje je srpska, ja sam 71. godište, pamtim to. Mnogo važno da ti stariji, jer mi, ajde da se ne lažemo, Vasa polako odlazi, Savan zna,
mi nemamo. Aleks Avramović, ok, on dečko ima neke godine. Ko nam je sledeći playmaker? Jovke je isto u godinama. Mislim u godinama. Jovke, izvini. Ali ovaj... Od Topića, možemo Topića praviti, to je to. Ali neko je osetio da, on kaže, ako to dete, i onda su meni oni posle i rekli, vidi, ako taj mali ne postane, a sledeća velika stvar, da se ne pomisli, očekujemo. Mi nemamo playmakera za srpsku košarku, za reprezentaciju, za sve, otišao on u NBA ili ne. I to su neke stvari na primjer koje se meni dopadaju, to stvari koje vidiš, koje ovako ne bi video. Ali moraš i da prihvatiš da, ne znam da li smo blizu kraju, to je ta santa leda. 90% je dole, nešto moraš i da sačuvaš, nešto je njihova intima, nešto je interno za njih, nešto prosto čuvaš tu i to je tako. Da, pa dobro. U svakom slučaju jedna zanimljiva priča. Sva što si nam ispričao ovdje. Raznih uglova ima gledanje, je, znaš. Da. Pa ima, ajde da završimo sa tim. Moj ugao je drugačiji. Gostao sam i sa Ivanom, baš je bilo to pitanje kako ti... ako si ovdje i sa ti Savane ili ti gledaš odavde, Jelena gleda odavde. Moj neki ugao je odavde. Znači, moje nije da gledam utakmicu i da sam navijač i sad, ok, da to je na kraju lepo. Moje je da ja sa moje strane obezbedim sve da ti možeš da pogledaš utakmicu kući, a Jelena da odradi svoj posao. I tek onda na kraju, ako hoćeš, ti pogledaš neki snimak utakmice ili tako nešto. Sve ostalo je da to sve ide, da se točak okreće. Tako je. Inače, samo još jedno pitanje. Prošli put smo pričali, da li u Zvezdi ima sportski psiholog? Imamo. Imate. Imamo. To su sad te isto neke stvari za koje ljudi misle. Ja ko o čemu, ali mi jako mi smeta kad vidim, kad mi pošalju nešto, pošto nemam te društvene mreže, kad mi pošalju nešto i onda naravno ta priča se razvije ovdje u potpuno nekom smeru, ti se zapitaš da li ja bre u istom klubu radim, o čemu oni pričaju. Ajde pojačanja, to je sad, ja razumijem sad ovu eru, svi bi da sad kao nešto znaju, Twitter novinari, ne Twitter novinari, nego sad jedan put ti si novinarka koja tu sad praviš neku svoju priču godinama u mediju koji ima svoj ugled i sad se pojavljuje neki momak koji na Twitteru kao najavljuje neke i sad je kao on respektabilniji i sad ti kao novinar treba da uzmiš informaciju od njega. Meni je to naopako. Nije jedina stvar na ovom svetu koja je naopaka trenutno, ali govorimo sad o našem poslu. I onda tako kad se uradi nešto, eto kao, kad će pojačanja, niko ne radi svoj deo posla, pa onda krene lavina na naše direktore. Ljudi rade, ali taj posljednji koji donosi odluku u dogovoru, onaj koji kaže da, ovog dovodimo je trener, to je prosto tako, zna i Savan, pa neće niko drugi, pa ne mogu ja da ga dovedem. E tako ti i ovo, mi pokušamo neke stvari nove da radimo. Znači, sportski psiholog i jeste došao, ona dođe s vremena na vreme, radi u Zavodu za sport, ali nam jako puno pomaže. Nije to sad neko da pomisli, to je nešto što se na zapadu radi već decenijama. Da, ali to je i pohvalno. Naravno, zato što ja to opet se vraćam na to, svi imaju, misle da je to neka aura, on je sportista, on, ajde da uđemo onaj stereotip, on vozi dobar auto, ima ga u medijima, ima puno love, ovo ono, a niko ne gleda zaista tu ljudsku stranu. Sad će meni neko kaže, vidi ga šta ovaj drobi, mora da igra, znaš kao, zarađuje 50.000 mjeseča. Ljudi, takve su pravile igre, nisam ih ja napisao. Ko je u NBA-u? Što je onaj John Wall uzeo 100 miliona, čovjek odigrao 20 utakmica, potpisao ugovor, gotovo, to je tako. E sad je samo naše da tu njih, jer on ima svoje ljudske probleme, mislim, ima, možda ga boli zub, možda... Znaš, kada isto je bila institucija u američkom sportu, oni prvi prelaze te neke grane, ne igra zbog glavobolje, sad se kao neko pita, kao, pazi ga, ovaj u američkom futbolu ima 100 miliona, ne igra zbog migrene. Ozbiljan medicinski problem, znaš, ako mu pristupiš i rešar, ili zubobolja, pa kad te boli zube, li si za nešto? Pa nisi ni za što. Okej, ti mu daš uslov da popravi zube, da namesti se. Možda te zaboli zub noć pred važnom. Naravno, to su ljudi. I šta da radiš? Naravno, i sad, aj dođe ti zubar i kaže, mora da izvadiš taj zub, pa ne moraš s otvorenom ranom da igra. Hoću, kažem, ima ljudske neke probleme, ili se nešto iznervirao, ili ga nešto ga brine, ili...
ne znam, znaš... Da, ali to je ono što ljudi ne vide. Jeste to i sad... To je ono što oni, što ti kažeš, vide igra za, ne znam, jeste, 20 miliona, ali i mora tako i da igra. Sečen, I sečen je taj deo sa empatijom u smislu, e, on igra za velike pare, ja očekujem da se isporuči. Ja razumem to sa jedne strane, ali opet sa druge strane... To su ljudi. Nisu tako kiborzi. Tako. Ajde onda napravimo košarku, fudbal, američki fudbal s robotima, pa nikog neće ništa da boli, neće imati osjećanje. I to je... Tako je. Ali strogi su navijači u Srbiji. Je... Ne samo košarkaški, nego i mi smo, pa koliko sam shvatio sad, ja sam, mislim, ne bio navijač, nisam jako dugo još od kad sam postao novinar. Prosto, znaš i sama, tad moraš to da gurneš u stranu. Pa strastveni smo, volimo to prosto, znači voliš da pobediš. Znaš što ti ko imaginirano kad ja uvek ono tricky question strancima, šta je inat? Jel imate vi termin u engleskom na za inat? Sad ću ja kao iz inata, da. Znaš kao iza Novaka, ono eto i ti ga pratiš sad, ja sam ga pratio godinama kad se on još probijao, ono pa je bilo teško, pa svi gledaju vidi ko su ovi sad Srbi pojavili se na Wimbledonu kao pa dobranci, znaš ono. I ja sad kažem, sad će onda pobedi i ne može nam objasniti šta inat. E sad, tako i ovo, znaš, imaš neku strast, ogromnu želju za pobedom ko što sportisti. E sad ću ne, se stisnem još da izvučem još nešto, pa Novak na kraju krajeva. On je najbolji primer kako inat, ali pozitivno djeluje. Jeste, pozitivno, pa jeste. Vrlo može negativno da djeluje na ljude. Ali nove može. Pozitiva, ono maksimalno. Jeste, pa vidi, zato je to što je. Pazi, ja sam ga pratio u onoj eri kad, ne samo kad se probio, nego kad je došao na poziciju broj 1. Što je meni sa neke strane mnogo drago i slatko, jer sam doživeo to na što sam video prvi dan, da on zahteva od sebe negde, zahteva. Mislim, i još da prođeš kroz sve to, te neke predrasude, sve živo, e tako ti i ovo, strast, koliko puta sam ja, znaš, kad sam prenosio te neke meče, ove, njegove, evo sad kad smo se, i sad imam otvoren prozor, imao sam tu okolnost kad prenosim njegove meče koji traju po 3, 4, 5 sati, najradije bi pobegao negde, moraš da prenosiš jer navijaš, sad ja otvorim krišan prozor i zapalim cigaru. A tu dole u blizini bio kafić gde je bio B92. Kako izgubi game? Jao, vidi ga, daj bre šta se foliraš. Uzme game i bre, tu legendo, znači idemo sad ga zgazi. Znači idemo iz krajnosti u krajnost, volimo da pobedimo. I nekada iz te strasti i ogromne želje za pobedom i plus taj inat o kome je više on možda priča jer je bio na terenu, ti dobiješ to. I da završimo sa time, na kraju tu Euroligu i sad neku košarku i u regionu, pa i u Evropi, nepretenciozno da kažem, drže trenutno Crvena zvezda i Partizan. Ajde se mi ne lažemo, po 20.000, svi pričaju o tome, evo mi smo izbacili, videla si sinoć, koliko miliona i desetina miliona pregleda sa tog derbija i 100 uglova. Stvarno je jedna lepa slika, možda najlepša. Jeste, i sad kako ti na sljedeće godine, ako ne bude bilo mjesto, kako ti da objasniš jednom, na primjer, od dva kluba, e, ajmo kao, znaš, kao nama treba Dubaj, treba nam sad neki Pariz ili London. London koja, to ja pogledam, ta neka utakmica Evrokupa 1.500 slučajnih namernika, mislim. To je, to ni familija ne gleda tamo, da. To je zovu sa ulice, kao uđite, uđite, ja ovdje se ima. Znači, jeste strastveno, to negde utoliko možda malo čini nama posao teži da vratim novo svoje, jer je sve, evo, vidi ovaj, znaš pa ti se žbo, ovaj ne valja ništa, ovo, jao, pa vi nećete 7 pobjeda da imate do kraja, da ti sačekaš mudra, pa kad dođe 8, pitaš ti, reče, beše 7. Mislim, ajde, to su više šale, ono, peckanje neko, ali... Idemo iz krajnosti u krajnost i to jeste malo teži deo posla. Vidimo i drugi PR-ovi, ne Grčka, mislim, ok, tamo je, ali ovo gore Nemačka dobili da ti si bio tamo. Oni rade svoj posao, ajde da pripremimo sljedeću utakmicu, to je isto ko što me... Ti ne putuješ sa ekipom, pa šta ću im tamo? Ja treba da pripremim nešto ovde. Šta je svrha, da. Naravno. Tako je. Hvala ti puno sva što si nam ispričao. Hvala i vama. Hvala. Nadam se da je bilo interesantno. Jeste. Da će ljudi shvatiti makar ima ovo. Stvarno, ajde, nisam se sad ni setio, ali makar ovaj što se kaže prvi krug
da je specifičan posao koji ne možeš da učiš na faksu, ne postoji, ne napisan je. Tako je, da približimo ljudima malo šta je to, da nije samo ono što se vidi. Kako to izgleda, tako je. Posebno PR u sportskim klubima, da završimo sa time, eto, pošto je Jela već krenula da djela. Znači, ti imaš sad i škole za PR-o, imaš i škole za novinare. Nije to... Nema to veze sa time. Ovo ti dnevne stvari i drugo, ti si PR neke ličnosti ili nečega, to je potpuno neki drugi ritam. Ovo je brzi voz. Ako možda se nakačiš na taj brzi voz da ispratiš to i da to nekako uokviriš onako kako si ti zamislio, da bude pristojno, da budeš prijemčiv svima, da svako može da odradi svoj deo posla, to je super. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Hvala ti puno. Hvala. Hvala. Čuli smo eto od Igora iscrpno jedan izveštaj iz KK Crvena zvezda, ali smo ostali dužni gledaocima i najavu eto Partizana koji isto ove nedelje igra duplo kolo. Oni večeras igraju protiv Fenerbahče. Tako stiže je, Željko. Stiže Željko, dobro poznato je lice, pogotovo tamo u toj publici. I to kažu, Igor je pominjao neki odnos kako treneri ostavljaju sebe ostavštinu i on ima svog. Šaras je njegov pulen, tako, tu ima više ljubavi nego samo košarke, što je, nego to je neka relacija i prijateljska, polukumonska, kako god da se nazove, tako da će biti jedan interesantan duel. Mislim da imaju jako dobru šansu ovaj Partizan, također u dobro naletu, dobre igre, uz svoje oscilacije i loše prošao naravno na derbiju, to nije bila ni slika, realna slika tog derbija da se Partizan nije ni pojavio, ali tako, to su i pisalo u medijima. Vrlo dobro, negdje objašnjeno, lepo sam pročitao, u opis samog derbija bilo Partizan nije došlo na derbi, znači to nije jedna slika. Mislim da sad treba da, pričali smo Iva i ja o tome i ti ja, da vadi fleke na Feneru, tako da eto, ima šansu, svaka utakmica je naravno važna, ovo je njihov moment da znaju da se spremi protiv Fenera, to će Željko najbolje znati, sigurno. Da, šta misliš, kakve nas tamo utakmice uopšte očekuje, šta bi možda moglo da presudi da se Partizan vrati sa brejkom? Oni u petak igraju protiv Makabija ovdje, tako da će imati eto dva dana vremena. Imaju da se pripreme, pogotovo što je ta Makabija, da kažemo da li u gostima, da li kod kuće, to je svakako je Beograd, pa je olakšavajuća okolnost kako za crvena, tako i crno-bele. Ako se može uzeti u obzir, onda je to vrhunska ekipa. Šta može predati? Pa i Feder igra sa velikim oscilacijama i oni su imali nekih nerezonskih dolaskom Šarunosa, bilo je i pobjeda, pa jedan pad veliki pa se gubi, nerezonski pa imaju velike oscilacije u igre, ne samo rezultatske, nego negdje i načina igre, kao da još ne mogu da usvoje taj neki ritam i filozofiju trenera. Šta bi moglo biti? Pa da oni odigraju na svom nivou, da Partizan stvarno svojim jakom bekovskom linijom ispraće na dobrim rolama Kabokla ispod koša koji to prati, koji su pokazali kad može Tristan da odigra jako dobro. Znači opet, ako njihovi nosioci budu na nivou, misleći Pantera, Nanelija, da ako odigraju oni na nivou dobro, da isprate uz ove uloge igrača koji generalno to znaju da prate, da je to njihov ritam. I onda veliki klubovi se uvijek baziraju na sopstvenu igru, ne toliko na analizu protivnika i bavljanje protivnikom, da poboljšaju sopstvenu. Dok se budu držali svog tabora, a vjerujem da hoće, mislim da imaju veliku šansu. Znaš. Makabi, za dva dana onda ovdje u Beogradu igra pred Partizanom i Navijačem. To meni Makabi tu mnogo, naravno, jača ekipa, kvalitetnija ekipa, druga košarka. I oni imaju svojih duhova i problema što se tiče igranja domaće lige, Eurolige, taj isti Makabi, tako reći, sa svim mukama, gdje je njihova domaći teren, u stvari pionir, gdje je njihov, znači oni suštini cijele godine igraju na strani. Ali kvalitetna ekipa, mnogo dobra ekipa, tako da Partizan sigurno, Beograd će im doći osveženje, igraju kući, znači vraćaju se u BG i ako sastave teže utakmice za igru, u smislu da Maccabi igra mnogo više na individualnom nivou, da je to košarka koja je zasnivana jako mnogo na nekoj igri u polu tranziciji i tranziciji, da se mnogo više napada u leđa. To je neka filozofija da je Maccabi igra već zadnjih 15 godina, rekao bi 20. Nema nekih pretranih velikih razlika u toj filozofiji igre. Tako se selektuju igrači i treneri i to je njihova košarkaška ideologija. Ta utakmica će biti mnogo teža, kažem, košarkaški napornija. To Igor je baš pričao o tome kako se doživljava i Alba, gdje svi šutiraju i trče. Mislim da je ovo na najviše mogućem, na visokom nivou takva vrsta košarke.
ali sa dobrom pripremom protiv Fenera mislim da će im mnogo olakšati ta sljedeća utakmica protiv Makabija, da će mnogo biti ulazak u tu utakmicu mnogo lakši. Dobro, igraće pred svojim navijačima, što isto olakšava i Čokonga. Kako ne, to je, Zvezdi Partizanu je to, stalno se provlači neka priča šest igrača, ljudi, to je osam igrača, ti kad nije šest, to je deset igrača bude. Jer taj utjecaj publike i toga svega je, nije to dodatni igrač, to mnogo, mnogo više znači. To ekipa je bolja za 60-70% nego što inače, pored sopstvenom publikom, znaš. Da. Pratit ćemo to i onda se, nadam, vraća Iva. Ne znamo, dobit ću informaciju, da. Nećemo najavljivati ništa. Tako ako, je, ali vidjet ćemo, čekamo Ivu. Hvala ti eto što smo odradili ovu emisiju. Super nam je bilo što nam je Igor bio gost, svašta nam je ispričao. Pomogu nam je, lepe stvari smo čuli, nije samo košarka, nešto van toga. Tako je, moramo zvati Ivana Ivkovića onda uskoro PR-a Partizana, da čujemo drugi ugao. Tako je, slažem se. Vama hvala što ste gledali Triple Double. Do sljedeće nedjelje gledajte i čitajte Sportal. Thank you.